U prethodnom videu u jednom momentu dotakao sam se činjenice da današnja deca imaju previše prava, a skoro ništa odgovornosti. Hteo bih da se malo nadovežem na ovu temu. Danas su ljudima puna usta prava, ja imam pravo na ovo, ja imam pravo na ono, a skoro niko ne govori o odgovornostima, kao da prava tako eto padaju sa neba, tako pucneš prstima i dobiješ pravo. Međutim, prava ne mogu da postoje bez odgovornosti. Za svako pravo koje imate mora da postoji adekvatna odgovornost. Da dam primer. Recimo da želite pravo na 3 obroka dnevno. Da biste vi imali 3 obroka dnevno, neko mora da uzgoji, pripremi ili barem nabere tu hranu koju ćete vi da konzumirate. U najboljem slučaju vi ste odgovorni za to. Međutim, ako ne želite vi da se bavite svojom hranom, možete nekome da platite da on to radi umesto vas. Sve u svemu, vaša ishrana, vaše preživljavanje je vaša odgovornost. Drugim rečima, kada nama država na lepe oči daje tako neka prava koja mi sami po sebi nemamo, to nije neki dobroćudan poklon od države. Ne, to je preraspodela odgovornosti. Ovo nije obavezno loša stvar, da se razumemo, ali moramo postaviti stvari na svoje mesto. Preraspodela odgovornosti. Sada vidite, problem nastaje onog momenta kada vi u tolikoj meri preraspodeljujete odgovornost, kada to dostigne tolike razmere, kao što je slučaj u većini modernih društava, nastaju određeni problemi. Možda najočigledniji problem koji na ovaj način nastaje jeste zavisnost od države. Na primer, desilo se u Bosni da su uvođena nova dokumenta i kada su ih uveli, većina ljudi nije htela da ih izvadi. I koliko god da su oni pretili kaznama ili čime već, ljudi iz nekog razloga nisu hteli. Ali, tek kada su im rekli da ne mogu da odu kod lekara na pregled, odmah su svi izvadili. Ovo je jedan onako očigledan primer ucenjivanja preko socijalnih programa. Ali u praksi se to u većini slučajeva izvodi na mnogo suptilniji način. Pojedinac postaje rob države. Drugi problem kod preraspodele odgovornosti je taj što se između odgovornosti i prava javlja birokratija. A birokratija košta. Daću vam jedan primer. Zamislite 200.000 Novosađana, zaokružit ćemo na 200.000, tako se lakše računa. 200.000 Novosađana odluče da pomognu beskućnicima tako što će svako da da po 50 dinara na dobrovoljnoj bazi. I onda se Novosađani organizuju, neki od njih dobrovoljno da odnesu tim beskućnicima i tako dalje. I Novosađani ukupno daju 10 miliona dinara, 10 miliona dinara završi u džepovima beskućnika i to je to, veoma jednostavno, zar ne? Međutim, ako rešimo da uradimo to preko vlasti, koja će preko poreza od svakog Novosađanina uzeti po 50 dinara, količina novca koja bi završila u džepovima beskućnika ne bi bila 10 miliona. Zašto? Obratite prvo pažnju na plate svakoga ko radi u toj birokratiji. Potom obratite pažnju na obrtna sredstva. Potom obratite pažnju na curenje novca koje je u birokratiji obavezno, na razne gluposti. A kao šlag na tortu nemojte zaboraviti ni tu činjenicu da će neki politikant da se pojavi pa da strpa nešto u džep na frku misleći da niko neće primetiti. Pa ih to uradi još jedno 10-ak ili 100-tinjak i onda se primeti. I na kraju dolazi do toga da u džepovima beskućnika ne da ne završava 10 miliona, nego ne završava ni milion.
Prava koja steknete odgovornošću imaju veoma blagotvoran efekat na vašu psihu. Na primer, ako ste vredno radili mesec dana, kada vi dobijete platu, vi ćete to videti kao nagradu za vaš rad. Te pare koje ste dobili cenit ćete utoliko više i takođe ćete ih čuvati, a ne trošiti na neke gluposti. Sa druge strane, ako niste vredno radili, nego ako ste dobili te pare na lepe oči, spiskaćete ih ovako. Prava bez odgovornosti čine čoveka razmaženim, čine čoveka duhovno slabijim i, što je najbitnije, čine čoveka neodgovornim. Naime, čovek na ovaj način gubi radne navike, čovek gubi osjećaj odgovornosti, jer njegov mozak biva prevaren da on može da opstane bez da bude odgovoran, bez da se trudi oko bilo čega. Ovo je jedan problem i ovo je jedna stvar koja će vas učiniti lošijom osobom. A kada se dovoljno ljudi u jednom društvu okupi, koji su na ovaj način oslabljeni, koji su na ovaj način učinjeni lošijim ljudima, onda to društvo doživljava svojevrstan moralni pad. Pored toga, kao što sam pričao u videu o ambiciji, u društvu u kome ima previše prava bez odgovornosti, sva odgovornost je svaljena na ambiciozne ljude. I vremenom ti ambiciozni ljudi, kada vide na šta odlazi njihov trud, kada vide tu nemoralnu masu koju oni svojim trudom hrane, prestaće da se trude. I na taj način društvo je sve bliže i bliže padu. I sada, kada smo sve ovo sagledali, dolazimo do najsveobuhvatnijeg problema. Što je pametan čovek jednom rekao, država dovoljno velika da ti da sve što poželiš, dovoljno je velika i da ti uzme sve što imaš. Ovo je velika istina. Obratite pažnju. Jedna država od koje je njeno stanovništvo zavisno, može da ucenjuje stanovništvo, može da sprovede neverovatan nivo kontrole nad svojim stanovništvom, posebno zato što je to stanovništvo toliko raslabljeno da ne može više da se opire. I vidite, na taj način država postaje totalitarna. I to je jedini smer u kome vodi pravo bez odgovornosti. Ili to, ili revolucije. Zbog svega navedenog moramo dobro paziti kako raspodeljujemo prava i odgovornosti. Da ne nasedamo na te priče kako možemo da imamo jedno bez drugoga, pa svi srećni, svi zadovoljni, svi imaju prava, svima cvetaju ruže i tako dalje i tako dalje. Nema šanse. Život nije bajka. Tako da svako pravo koje imate, dragi moji, proizvod je odgovornosti. Ili vaše, ili nekog drugog. Prema tome, moramo odgovarati za svako pravo koje imamo lično, a ne svaljivati tu odgovornost na druge, kad god je to moguće. Naša je dužnost da snosimo odgovornost za svoja dela, a isto tako i moralna obaveza da se pobrinemo za one koji nisu sposobni da odgovaraju za sebe. Ništa više, ništa manje, jer sve više od toga jeste medveđa usluga, a sve manje jeste okrutnost. I mi, kao civilizacija i kao pojedinci, moramo naći meru.